Baklja, dobro. Još se vamo, ej, ovamo, ovamo! Ovamo, ej! Raširi, još! Držite se tu! Ajde, beži ti tamo! Beži tamo! Beži tamo! Tu sam ja, ajde! Beži tamo! Ne možeš da prođe! Ne možeš da prođe, ne daj mu! Ljudi se krljite, se ne daj! Samo jasno, ljudi! Sad je dole, jasno. Moram da uhvatim ovo kure. Sad si kod mene, ovo je Srbija! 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 Ovo je I mi ćemo njih, ajde. Još su vamo, ej! Hajde vamo! Ej! Još su vamo, ej! Hajde vamo, ej! Prići! Prići! Hajde vamo! Hajde vamo, ej! Napiši ovde! Napiši me! Hajde vamo! Imaš moju porodicu, moju familiju! Hajde vamo, ej! Hajde vamo! Hajde, pusti mi za mi, ej! Hajde vamo! Vamo, ej! Sedi! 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 Da jebem li ti mamu pišu! Ajmo, ajmo! Ajde mamu ti jebem bre! Ne, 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 veš, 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 veš! Veš da mi to! Ajmo, ajmo. Smiri, svanje, svanje. Zdanje, Aleksa, dođu. Bilo je... Snajper, brina. Snajper gore, eno ga mami mu jebe. Snajper nešto, gledajte. Vidi, dobro, vidi. Pali što bre koji ima upajač. Pali je mamu i jebe mu pišku bre. Stani, onda se pomeraš, jebemo majku. Ha? Ne, gore snajper na drugi sprat, si ga vidio? Jebem mamu žbalavu u pičku. Nema, mora se. Beš. Aleksa! Nemoj, nemoj, nemoj!
Nemoj ništa, nas ćeš da pogodiš. Beži, beži, beži. Beži tamo, beži. Ajde, majko, pičku. Ajmo, Kostiću! Daj. Ne smije sa vodom, Nema vode, samo fiziološki. Gledaj šiptar, gledaj. A nije.